U danima praznika terapijska služba Doma zdravlja radit će u dve smene, kao i dečji dispanzer kod autobuske stanice. Lekari odeljenja opšte prakse i stomatolozi neće raditi samo 1. maja, a ostali dana postojeće dežurne ekipe. Prema rečima pomoćnika direktora Miroljuba Bjorca, dežurstva nisu predviđena u savjetovalištu za žene, medicini rada i u službi u Bukrešu. Dežurna apoteka je u ulici 28. novembra, 3. gradska apoteka preko puta ekonomske škole i oni će dobiti insuline za dijabetičare. Znači za njih je isto prva, druga smjena redovno radno vreme za vreme celog radnika. Služba opšte prakse radit će 2., 3., 4. i 6. u dve smene. Svake godine lekari hitne službe za koje ne postoji slobodan dan tokom prvomajskih praznika imaju veliki broj pacijenata. Spremni smo, radi se 24 sata dnevno u tri smene, sa po dve ekipe, jedna ekipa je na terenu, druga ekipa je u ambulanti. Ove godine ćemo imati pomoć i lekara opšte prakse, tako da svi oni koji nisu hitni mogu toku dnevnih smena da se jave na ovaj opštu praksu. Kod nas očekujemo da će biti i povreda i alkoholisanih lica, poučeni iskustvom iz prethodnih godina, saobraćajnih nesreća zbog alkoholisanosti. Autobusi Sandžak Transa za vreme praznika saobraćaće po izmenjenom redu vožnje. Redukovan je saobraćaj. U gradsko-prigradskom je režim rada za vreme vikenda i praznika. Tako da to korisnici naših usluga znaju, tačno znaju koji su redukovani polasci. Znači, bit će smanjen saobraćaj i manja je i potreba za polascima, tako da nema potrebe da saobraćaju pojedine linije. Za radnike će biti uglavnom za radnike ustanova koje rade, bolnica recimo. Šalteri u većini banaka neće raditi u narednih 6 dana, ali za potrebe građana kao i uvek postoje bankomati. U pošti će se raditi samo u subotu od 8 do 14 sati. Iz elektrodistribucije Novi Pazar dobili smo obaveštenje da služba za naplatu neće raditi do 7. maja.